Što bi lingvisti rekli, ja ovo doživljavam kao pleonazam. Zbog čega? Zato što ja kao gradonačelnik se trudim i to mi je i dužnost i obaveza da sve ustanove kulture i sva javna preduzeća i sve ono što je pod ingerencijom grada radi dobro i efikasno. I ja se ipak zahvaljujem na ovoj zahvalnici, ali želim da se zahvalim svim radnicima arhiva i aktuelnim i bivšim, vidim da ovde ima i penzionera, svim direktorima koji su do sada bili i naravno Ivani koja je aktuelna direktorka arhiva. Ona je, čini mi se, u poslednje vreme arhiv učinila vidljivijim i više prisutnijim u javnom životu, iako smo naravno svi svesni značaja arhiva, možda neki i nisu. A evo i ja mogu već da kažem da dosta pamtimo, pa pamtimo kada je ova nova zgrada arhiva od pre desetak i više godina izgrađena, pamtim i neke stare direktore koji su tu ideju imali, evo mi smo je realizovali, sad pamtim već zahteve rukovodstva arhiva da se širi depo jer je već postojeći postao tesan. A tad kad smo gradili arhiv, kad smo ušli u onaj veliki depo, neka od prvih reakcija je bila kad li će ovo da se napuni, koliko li će decenije da traje. Ali evo imamo i projektnu dokumentaciju koju je uradila direkcija za ideju novog depoa i ja se nadam da ćemo to polako u narednoj i narednim godinama početi da realizujemo. Hvala vam još jednom i vi radite svoj posao, ja radim svoj posao, a svi treba da radimo efikasno. Hvala.